Dobro veče, dragi naši gledaoci. Dobrodošli u novu sezonu podcasta Centra za stratešku analizu. Hvala vam puno što ste i dalje uz nas i što nas verno pratite. Kao što znate, moje ime je Biljana Šahrimanjan-Obradović, a večeras sa nama će govoriti Mihajlo Gajić, predsednik obrazovno-istraživačkog centra Libek, ekonomista, autor mnogih ekonomskih analiza, članaka i kolumna. Pa da mu poželimo dobrodošlicu. Dobrodošao Mihajlo u moj podcast. Hvala vam na pozivu i bolje vas našao. Ja bih krenula odatle da je Libek ove nedelje imao jednu konferenciju pod nazivom Izazovi i mogućnost za rast i razvoj. Ono što sam ja mogla da primetim jeste da je vaša konferencija bila veoma posećena i da je bila zapažena, da su bili vodeći ljudi iz Srpske poslovne zajednice, prvenstveno istaknuti stručnjaci, ali i ljudi iz poslovne asocijacije. Ono što mene zanima, Mihajlo, da mi za početak kažeš, s obzirom da si ti zaista veliki stručnjak i ekspert, a to je ukratko i sažeto, koji su to glavni zaključci sa vaše konferencije? Ono što mene zanima jesu šta su najveći izazovi, a šta najveće mogućnosti koje stoje pred nama u ovim, po svemu sudeći, neizvesnim vremenima. Da počnemo odatle. Da. Pa jedan od razloga zašto smo odlučili da radimo tu konferenciju je bilo to što Srbija ipak nalazi pred ozbiljnim ekonomskim problemima. Oni se naravno često i zanemaruju ili zaobilaze, ali nažalost nije stanje toliko ružičasto. Tačno je da je stopa nezaposlenosti u Srbiji na relativno istorijski niskom nivou, ali dalje je značajno više nego što je to u poredivim zemljama centralne i istočne Evrope, i dalje imamo visoku stopu rada u sivoj zoni, i takođe imamo i prilično visoku stopu nevoljne nezaposlenosti, tu rečima ljudi koji nisu mogli dosta vremena da pronađu posao, su odlučili da uopšte prestanu da učestvuju na tržištu rada, tako da su zapravo naši statistici rada posmatraju kao neaktivni, ali kada ih pitate da li bi želeli i mogli da ove rade ukoliko mi se ponudi posao, veliki broj njih kaže da mogao bi. Dakle, to su neki od problema i naravno drugi je to što nakon nekoliko godina pristojnih stopa rasta, recimo 2017. 2018. godine kada kreće ubrzanje, mi prošle godine i ove godine zapravo imamo usporavanje ekonomskog rasta. Dakle, tema konferencije je bilo šta bi mogli da uradimo kao cijelo društvo, da bi zapravo onda ponovo otključali te više stope rasta, da više ne budu niske oko 2-2,5%, nego da se vrate na one stope od 4-4,5%, koliko ste imali slučaj da im prisustvujemo u prethodnom periodu. Dakle, to je bila glavna potka. Mi pričali smo s jedne strane o mestu Srbije u globalnim lancima proizvodnje, ono što bi negde smo zvali Global Supply Chains, kako to utiče zapravo na poslovanje ekosistema ovde u Srbiji i šta bi Srbija mogla da uradi da više privuče kompanije koji su uključene u te globalne lance proizvodnje, jer to sa sobom nosi dolazak novih tehnologija i novih izvoznih tržišta koji trenutno naše domaće preduzeće ne mogu da dobace. I pričali smo o tome da li bi i koliko Srbija mogla da iskoristi taj proces skraćivanja globalnih lanaca proizvodnje, drugim rečima pomeranja proizvodnje iz udaljenih zemalja kao što su Istočna i Jugoistočna Azija, ka bliže krajnim tržištima kao što prvenstveno s razvijenim državama Zapadne Evrope. Eto, to su bili neki glavni pravci naših razmišljanja i naravno vratili smo se opet na stare pitanje da bi trebali da napravimo bolje okruženje za poslovanje preduzeća u Srbiji, kako za strane, tako i za domaće, i da će onda zapravo samim tim doći do novog talasa ciklusa investicija, koje će onda uspeti da nam pomognu da napravimo taj tehnološki iskorak i da privučemo i ohrabimo neke industrije koje trenutno ovde u Srbiji ili ne posluju ili se nalaze još uvek tek u svom začetku i najavu. Evo, kada ja slušam sve ovo, uvek se osvrnem na to da mi nekako u Srbiji smo skloni tome da verujemo mitovima i epovima, nego pravim činjenicama i informacijama sa koje možemo da se mi informišemo iz javno dostupnog prostora, ali kada je reč o svetskoj ekonomiji i trgovini, tu tek smo se naslušali svega i svačega raznih skaradnih interpretacija. Ali ja te molim, ti si spomenuo i globalne trgovinske sisteme i lance snabdevanja. Mene zanima zašto su oni važni za Srbiju i kako oni utiču ili kako će možda bolje pitanje oni uticati na naš položaj u nekoj budućnosti? Ukratko, Srbija je mala i otvorena ekonomija, naprevedeno sa ekonomskog rečnika, to znači da će vrlo teško doći do proizvodnje celokupnog proizvoda u našoj zemlji, dakle od
sirovina do poluproizvoda i konačnog proizvoda koji se proizvodi, upravo zato što Srbija nema komparativne prednosti za ceo taj niz ovaj radnji koji neophodno da bi napravili neki industrijski proizvod, naročito one koji imaju višu dodatu vrednost da se koriste u nekim procesima proizvodnje više tehnologije. Dakle, Srbija bi trebala kao i neke druge zemlje, prvenstveno one koji su uporedive po veličini kao mi, kao što Slovačka, Mađarska, Hrvatska i tako dalje, da pronađe zapravo svoje mesto u tim lancima snabdevanja. Drugim rečima, ako pričamo o automobilskoj industriji, koja je bila posebna tema našeg jednog panela, da onda to ne znači da će u Srbiji da se proizvodi sve od brisača do guma i motora, nego da će se proizvoditi određeni samo delovi u toj automobilskoj industriji. Mi već vidimo da tu postoji komparativna prednost Srbije u proizvodnji, recimo, pojedinih autodelova, ali ne zapravo za proizvodnju celog automobila. I onda zapravo imate da se automobil koji ulazi oko 5000 pojedinačnih delova zapravo slapa sa delovima i koji dolaze iz čitavog sveta, od Malezije do Čilea i od Norveške do Južne Afričke Republike. Eto, zapravo bitno je za Srbiju da pronađe mesto u tom lancu snabdevanja da bi proizvodi made in Srbija mogli da se učestvuju u takvim lancima i da se zapravo onda slapaju u drugim državama širom sveta. Naravno, to znači da moramo da kreiramo i sistem infrastrukture koji će omogućiti lak prelaz granice, carinski sistem koji takođe neće da predstavlja opterećenje za privrednike i naravno jedan dobar sistem koji neće biti birokratizovan, da će moći lako zapravo da se donose i sprovode poslovne odluke. Što bi rekao jedan od panelista na našem panelu posvećenom upravo tom pitanju, strani investitori najviše voli da im je dosadno. Drugim rečima, da nemaju iznenađenja, da ono kako su oni videli kako, i zamislili kako treba da izgleda poslovno okruženje, i to piše na papiru, da se to zaista dešava u praksi, a ne da im iskaču neki razni problemi i požari koji moraju da rešavaju i smiruju u svom normalnom delokrugu posla. Da imaju jednu mirnu luku u poslovanju, da, u zemlji u kojoj je njihova investicija. Ali evo, meni je prirodno sada baš da se dotaknemo i teme ugovora o slobodnoj trgovini sa Kinom. Koliko je to zapravo realna šansa za Srbiju, a koliko kada pogledamo sa druge strane možda jedna ekonomska zamka? Jer ja uvek volim da citiram italijansku premijerku Giorgiu Meloni, koja je rekla da je Kina mnogo toga obećavala, a da na kraju se sve svelo na izvoz jabuka i na neke nebitne u stvari koje je Italija izvozila u Kinu. Pa koliko je to neka realna šansa ili je pak zamka ekonomska? Pa prvo, mi smo za Kinu toliko mali trgovinski partner da oni zapravo nas ne mogu da primijete u svojoj statistici, to što se nalazimo kao manje u statističke greške. Dakle, postoji velika asimetrija ekonomske moći između Srbije i Kine s jedne strane. I drugo, ja bih rekao da je neko ko je gurao ovaj sporazum o slobodnoj trgovini bila više kineska državna kompanija koja je glavni izvoznik iz Srbije za Kinu, dakle to je Zijin koji izvozi ovaj rudu iz bora nazad za Kinu, pa se ona tamo prerađuje i koristi u industrijskim procesima. Tako da mislim da je to bila više neka vrsta njihove inicijative nego nužno naše. S jedne strane, sa druge strane, opet nisam siguran koliko je pametno da mi imamo bilo kakvu posebnu zaštitu prema Kini, zato što jednostavno mi se nalazimo u situaciji koju sam objasnio malo. Prije smo mala otvorena privreda, dakle, ako nas je jedna od zavoda koju možda nismo stegli da popričamo o tome, da ukoliko bi Srbija uvela carine i različite ograničenja, to bi dovelo do procvata srpske industrije, jer bi pretpostavljam da ljudi koji veruju u takve stvari misle da bi mogli sad jedan put u Vlasotince da pravimo iPhone ili pravimo kompjutere ovaj u Lebanima i tako dalje. To naravno neće da se desi zato što vi morate da proizvodite za takve proizvode, morate da proizvodite za izvoz. Zato što ste malo siromašno, neatraktivno tržište. Dakle, ne možete da imate racionalnu proizvodnju za tako malo tržište kao što je sama Srbija i sami tim onda zapravo slobodna trgovina je dobra za sve, jer ona dovodi do toga da mi zbog konkurentskog pritiska moramo da se prilagođavamo i da zapravo stalno poboljšavamo naše proizvode, procese rada i sve ostalo što je sa tim povezano. Mi s jedne strane onda imamo dakle neku određenu carinsku zaštitu prema proizvodima koji dolaze iz Kine. Kad skinemo tu carinsku zaštitu, nećemo izgubiti neka velika tržišta ovde u Srbiji, upravo zato što proizvodnja u Kini već toliko i koristi ekonomiju obima da te carinske stope od 5 do 15%, koliko se uglavnom postoji ovde u Srbiji,
Srbiji za uvoz iz proizvoda Kine ne pravi neku veliku razliku u ceni proizvodnje, a sa druge strane mi imamo slobodnu trgovinu sa Evropskom unijom. Tako da nekako smo došli u situaciju da mi štitimo srpsku privredu od konkurencije iz Kine, a ta srpska privreda inače i ne proizvodi puno tih proizvoda koje dolaze iz Kine, ali zato mi uzimo te proizvode iz Evropske unije. Da. I onda mi zapravo štitimo evropsku industriju na, što bi rekli, našim džepom, našim novčanicima, mi plaćamo skuplje te proizvode zbog carinja nego što bi to inače bio slučaj. Tako da rekao bih da ne treba puno očekivati u ekonomskim efektima od mogućnosti izvoza srpskih proizvoda za Kinu, ali da sigurno neće štetiti da imamo što bolje trgovinske odnose sa tom zemljom i samim s tim u vezi i smanjivanjem tih različitih ograničenja koje postoje i za uvoz proizvoda iz Kine u Srbiju i naravno za uvoz u Kinu iz Srbije različitih proizvoda. Ono što sam ja primetio je da je naša vlada često govorila da će ovo biti još jedan signal stranim investitorima da dođu u Srbiju, jer zato mogu da izvoze proizvode iz Made in Serbia u Kinu bez carine i sličnih ograničenja. Nisam siguran da će do toga da dođe, zato što je ipak transportni troškovi iz Srbije do Kine su veoma veliki, a u blizini Kine postoje već niz zemalja u kojima dolazi do translokacije različitih vrsta industrije koje su ranije bile vezane u Kini. Drugim rečima, to je ona stara priča da u Kini zadnjih nekoliko godina, prvo zbog demografskih promjena prvenstveno, dolazi do toga da rad u Kini više nije toliko jeftin kao što je bilo ranije, da postoje druge zemlje koje se onda sada sele te industrije koji su radno intenzivni, a koji se baziraju na jeftinom radu, kao što su prvenstveno Vijetnam, ali takođe i Burma, Filipini i tako dalje. S obzirom da oni imaju, Kina da ima tu politiku da više izvozi svojih proizvoda nego da uvozi od zemalja sa kojima ima potpisane takve ugovore, da li se zna možda koje zemlje iz koje Kina najviše proizvoda uvozi, negde u procentima, zato što mi znamo da one mogu sve da proizvedu, ali pak ne mogu, imaju neke određene probleme da moraju da uvoze proizvode iz drugih zemalja. Da li se uopšte zna koja je ta zemlja koja ima najveći izvoz u Kinu svojih proizvoda? Nisam spremio te podatke da mogu otvoreno pričam, ali ti podaci postoje, njihov zavod za statistiku, to je Panda, njihova institucija se sakuplja te podatke. Naravno, među najvećim tržištima za Kinu iz, sa te strane uvoza i su takođe Sjedinjene Američke Države, zato što imaju ceo lanac proizvodnje međusobno koji se isporučuje. Dakle, teško možemo da kažemo da je to nešto direktno kineski proizvod ako se on proizvodi u američkoj kompaniji koja je translocirala deo svojih proizvodnje u Kinu. Ako se ugrađuju delovi iz Tajvana, Japana, Južne Koreje, drugih delova Kine, koriste se energenti iz Rusije i tako dalje. I onda u globalizovanoj ekonomiji teško da možemo sa onako jasnom čistom preciznošću da napravimo neki rez. Dakle, to je davno prošlo vreme kada smo znali da je neka kompanija Nemačka, jer se proizvodi u Nemačkoj, jer su vlasnici kapitala te kompanije su takođe Nemci, to je radni rade Nemci, sada je se potpuno izmešano, smanjile su se te barijere i te granice koje su nekada bile vidljive lakim jednim okom. Što se tiče kineske politike uvoza i izvoza, ja bih rekao da oni prošlih nekoliko godina zapravo menjaju svoj model ekonomske politike. Ranije su zaista išli na to da zapravo imaju visok spoljnotrgovinski suficit, drugim rečima da više izvoze nego što uvoze. To su delimično radili i različitim sistemima ograničenja uvoza i deviznim ograničenjima, pa nije bilo lako zameniti strane devize za juane ili obrnuto da bi možete iznesete kapital iz Kine i ostalo. I naravno, vezano za manipulaciju vrednosti njihove valute prema dolara prvenstveno. Te stvari su polako menjale tokom prethodnih 10 godina. Ja bih rekao da je negde od 2017. godine Kina zaista ozbiljno krenula da vrši neku vrstu promene ekonomske politike koja bi išla više ka podizanju domaće tražnje, drugim rečima da dolazi u više investiranja u industrije koje, ono što mi ekonomiste zovemo non-tradable goods, dakle gde se ne proizvodi nešto što može da se čim može da se trguje preko granice, to su prvenstveno usluge, nekretnina, građevinarstvo i tako dalje. Nisam siguran da je taj njihov pokušaj zaista bio jako uspešan. Kina se nalazi pred ozbiljnim ekonomskim izazovima, o kojima se naravno naši mediji možda i ne piše puno, jer Kina je ipak prilično daleko od nas. Ljudi
uključujući mene, ne govorimo kineski i pitanje je koliko su te informacije koje dolaze iz Kine zaista tačne, zato što je to ipak jednopartijska diktatura koja kontroliše potpunosti šta su medije pušta, tako da mi ipak moramo da neki način zavisimo od izvora druge ruke, drugim rečima nekih izvora na nekom od jezika koje poznajemo, koji imaju neke dopisnike iz Kine. Naprimjer, meni je jako interesantna ilustracija toga kada je Li Keqiang, koji je tada bio guverner jedne kineske provincije, nekoliko godina kasnije je postao i premijer Kine, u američkom ambasadoru tokom sastanka rekao da on uopšte ne veruje u podatke o bruto domaćem proizvodu u Kine i pojedinačnih provincija i koji onda šaljite podatke da bi se oni sabrali na centralnom nivou, zato što vi u kineskoj administraciji napredujete kako imate bolje ekonomske rezultate u vašoj provinciji i onda svako ima interesa tu da laže i varira podatke. I onda je on rekao da zapravo umjesto da posmatrate zvanične podatke i statistike kineske, on zapravo posmatra podatke o potrošnji struje, o kretanju kargo ovih kargo transporta železnicom i podatke o zaposlenosti i da na osnovu toga on pravi svoje lične kalkulacije kako izgleda ekonomski rast po provincijama. I eto, zato znamo samo slučajno zato što je Wikileaks kada je procurao jedna od tih depeša kao izveštaj sa tog sastanka koji je ostao zapisan u američkoj ambasadi, procurao na internet. Dakle, pitanje je šta se tu još nalazi, a čemu mi zapravo nemamo ovoj dostupnosti. Da, jako je velika tamo cenzura i na osnovu toga evo, vidimo da oni stvari manipulišu podacima i da ko zna šta oni nam u stvari plasiraju. To je tačno, svi političari imaju volju i želju zapravo da se time bave, ali kada imate slobodne medije i kulturu dijaloga i otvorenosti prema javnosti kao što ima u zapadnim zemljama, barem mnogo više nego u onim zemljama koje smo mi navikli da se upoređujemo, to je mnogo teže raditi i lako vas uhvate u laži. Ovako, kada sve dolaze, informacije dolaze s jednog mesta i kada vi u Kini ne možete da pristupite YouTube-u za početak, a kamo recimo na društvenim mrežama, to je već mnogo, mnogo lakše. Da, zatvoreno jedno društvo, ali evo, kada pričamo o svim ovim temama, jedan od istaknutih vaših govornika na konferenciji jeste bio i Mihajlo Vesović iz Privredne komore Srbije. On je u stvari, ja sam propratila, naglasio da Srbija mora odgovorno da se postavi po pitanju posjedovanja nekih strateških resursa koje imamo, kao što po pitanju litijuma. Mnogo toga se pričalo u javnom prostoru, bile su i razne debate, međutim ne toliko utemeljene. Ja bih zato želela da otvorimo temu i po pitanju strateških šansi Srbiji, upravo u ovim situacijama i globalnoj napetoj situaciji zapravo između Evrope, Kine i Amerike, delimično smo i razgovarali sada o tome, ali me zanima koji su tvoji pogledi na ovu temu, imajući u vidu položaj u stvari Srbije po pitanju posjedovanja strateških mineralnih kritičnih sirovina kao što su bakar i litijum, imajući u vidu tu obnovljenu u stvari raspravu po pitanju cele te situacije i u rudniku, naravno, Jadar. Šta ti imaš, kakvi su tvoji pogledi po ovome? Znam da se i tekako baviš, jer upravo prvenstveno tu jeste i ekonomija upletena u celu tu priču. Da. Pa, prvo da kažem da se Srbija nalazi u nekoj veoma potpuno izvrnutoj realnosti. Dakle, zemlje koje imaju ovakva nalazišta važnih minerala, dakle, u našem slučaju su to, dakle, bakar i litijum, imaju problem kako zapravo da ta rudna bogatstva iskoriste na takav način da onda se samo ne iskopa ruda i pošalje u neku drugu zemlju pa da se tamo nje pravi neki proizvodi sa visokom dodatnom vrednošću, nego da se napravi ceo lanac proizvodnje koji će ostati u toj zemlji, jer to zapravo onda sa sobom nosi niz novih investicija, korištenja nove tehnologije, zapošljavanje ljudi, plaćanje više poreza i tako dalje. Drugim rečima, pravi ekonomski efekti otvaranje nekog rudnika, se vidite kako se naprave te nizvodne industrije koje su za njega uvezane. I zato, recimo, zemlje koje imaju rudna bogatstva bi želela da zapravo takve nizvodne industrije budu vezane i nalaze s njihovi teritorije, ne samo da izvoze rudu, zato što to sa sobom donosi najmanje ekonomskih benefita. A u Srbiji imamo drugačiju priču, bar kada pričamo o litijumu. Dakle, mi imamo najavu proizvodnje električnih automobila koji će se sklapati u Stellantisovoj fabrici u Kragujevcu. Imamo najavu otvaranja nove fabrike za proizvodnju i reciklažu baterije za automobile, koji treba, inobatove koji treba da bude u Ćupriji. A rudnika još uvijek nema, iako je, dakle, oko nas je obrnuta situacija, mi nekako posmatramo ovu priču sa repa umjesto sa početka.
Ja sam naravno ekonomista, tako da ove teme vezane za zaštitu životne sredine moram da ostavim nekome ko se stručno bavi time. Moje razumevanje ovog problema prateći ono šta se u javnosti i u medijima plasiralo do sada i u tome da mi zapravo nismo uspeli da dođemo do neke ozbiljne javne rasprave o i tome koje će se tehnologija koristiti i tako dalje. Imali smo dosta plašenja od toga da će padati hektolitri sumpornih kiseli kiša, sumporne kiseline, svi će pomremo i tako dalje, a onda se ispostavilo zapravo da se neće koristiti takva tehnologija i da neće biti otvoreni kopovi, nego će biti zatvoren kop, tako da se sa spolja neće ne videti da postoji rudnik i tako dalje i tako dalje. I onda odjedanput je argumentacija protiv, koja je vezana za ekologiju, se prebacila na to da će ispuštati puno ugljen dioksid, jer je to veoma intenzivna energetski grana proizvodnje, što jeste tačno, ali hajde da da sedemo i govorimo se šta je nama problem i koji su potencijalni troškovi, koji su benefiti od takvog projekta i da bi onda na osnovu toga mogli da odlučimo da li i kako ići dalje u tom pravcu. Litijum je za Srbiju važan zato što je on veoma u ovom trenutku tehnološki i ekonomski isplativ. Drugim rečima, postoji ona studija koju je Rio Sava objavio, gde su oni zapravo obračunali koliki su bile mogući ekonomski efekti koristi po Srbiju i tako dalje. I to su prilično značajne cifre za ekonomiju koja je mala kao Srbija. Ono što je ovde nama bitno je takođe da bi bilo dobro, to jest bilo bi bolje da mi uhvatimo lanac tih novih tehnoloških promjena sada, na samom početku, nego za nekih 5 ili 10 godina kada će i koristi takvih projekata biti manje i kada zapravo možda budemo i propustili voz. A šta se sada dešava? Evropska unija prelazi na korišćenje sve više industrija koje će joj pomoći da dođe do neke vrste neutralnosti u ispuštanju ugljen dioksida. Posledica toga je da prvenstvo da se smanji problemi vezani za klimatske promene, ali u domenu mobilnosti to znači korišćenje električnih automobila na baterije. I ako od 2035. godine na Evropske unije nećete moći da kupiti novi automobil koji nije električan na bateriji ili hibrid. Dakle, ukoliko do tada se ne napravi ceo taj cela prateća infrastruktura od proizvodnje rude, do naravno baterija, klapanja automobila i tako dalje, vi ćete nekako izgubiti voz u celom tom domenu. Zato mislim da je važno da raspravljamo o tome danas, jer za 10 godina možda već bude previše kasno, čak i koliko im bude bio tu, on možda više neće biti interesantan automobilskoj industriji u Evropi, zato što se takvi ugovori o snabdevanju potpisuju nekoliko godina unapred, da bi trajali duži niz godina. Dakle, nije to kao roba na pijaci, gde ako ne kupite danas, jabuke kupit ćete sutra, nego se potpisuju dugoročni ugovori sa partnerima. Eto, mislim da je to jedna od velikih izazova kojima mi ovde nismo puno razmišljali. Što tiče tih samih brojki, rudnik bi trebalo zapošljava oko 1300 ljudi u trenutku početka njegove eksploatacije, ali postoje ono što se zove multiplikatorni efekti, i drugim rečima rudnik neće da postoji samo neku vakumu, nego će za njega biti potrebno da se dobavlja različite vrste usluga koje ta kompanija sama neće proizvoditi, nego će imati domaće dobavljače, i procena je da će još negde oko 3200 ljudi biti zaposleno na poslovima vezanih za opsluživanje potreba tog rudnika, dakle to je oko 4500 novih radnih mesta, a u Loznici i okolini, i procena je njihova da bi to značilo oko 180 miliona evra godišnje poreskih prihoda, dakle od poreza lokalnih na imovinu do poreza doprinosa za zaposlene koji rade u tom preduzeću i naravno plaćanja rudne rente koje se isto deli između lokalnog nivoa i republičkog nivoa vlasti. To su neke, čini mi se, glavne brojke koje treba izbaciti i treba istaći iz njihove ekonomske analize sa jednim, kako bih rekao, nekom vrstom doze, ne nužno nepoverenja, ali neke doze kontrole toga, jer ova studija je rađena sa podacima sa kraja 2021. godine u cijeni litijuma, kada je to na litijum karbonatu bila 16.500 dolara. A danas je ta cena skoro duplo veća, u Evropi je to na litijum
tona litijum-karbonata oko 31.000 dolara. Dakle, te cene na berzi fluktiraju u zavisnosti od ponude i tražnje, kada automobilska industrija uđe malo u recesiju pa se smanji prodaja novih električnih automobila, kao što recimo sada u Nemačkoj, ona se malo može spustiti, kada tražnje za automobilima poraste, ona može da takođe da poraste, ali recimo da bi onda zapravo svi ovi efekti ne nužno bili dva puta veći nego oni brojke koje sam ja spomenuo, bili sigurno bili mnogo značajniji nego što su ovi sada koji su u toj studiji izneti. Ono inače u javnom domenu dostupno internetu, tako da nije neki tajni dokument koji sam samo ja imao prilike da vidim, naravno. Imali su prilike novinari da prinesu neke podatke iz tog njihovog dokumenta. Tako da mislim da je to recimo važna stvar koju treba da razmišljamo. Dakle, ekonomski benefiti su relativno jasni. Sad mi moramo da vidimo kako da te ekonomski benefite najbolje iskoristimo i da li je moguće da zaokružimo ceo proces proizvodnje, jer najmanji korist za cijelo naše društvo ako imamo samo rudnik, mnogo veće korista ako imamo pored toga proizvodnju samih baterija, sklapanje automobila na električki pogon, da imamo zaokružen ceo sistem proizvodnje ovde u Srbiji. I naravno, tu su i neka ekonomska pitanja koja su povezana sa političkim, a to je proces skraćivanja lanaca snabdevanja, koji smo već spomenuli i pričali na početku. Evropa ne želi da bude zavisna od Kine u strateškim industrijama. To se videlo kada je bila ona zatvaranja zbog pandemije 2020. godine. Trebaju nam maske, gde se proizvode maske? U Kini. Super, ali onda nema više transporta iz Kine za Evropu, ili Kina proizvodi maske samo za sebe, kao naravno prvo će sebe da zaštite, pa onda za ostale kada budu došli na red. I onda je Evropa strateški rekla, ok, koje su glavne industrije? Jedna je industrija čipova, druga je industrija tih strateških sirovina, među kojima se izdvaja sad posebno litijum zbog tog procesa elektrifikacije automobilske industrije. I dakle, drugim rečima, oni naravno žele da se snabdevaju tim resursima na teritorijama koji su i evropski bliske i na teritoriji same Evropske unije ili eventualno nekih bliskih, relativno prijateljskih zemalja, a ne Kine. Da, dosta je stvorena neka određena konfuzija oko projekta Jadar, oko litijuma. Mi bismo sve želeli, a u stvari ne bismo ništa. Mi bismo električne automobile, ali ne bismo da budemo deo zemalja koji će i tekako da povećaju svoj BDP i životni standard, jer radi da se ne zavaravamo, to su i visoko platežna radna mesta u takvim određenim kompanijama i fabrikama i proizvodnjama razmene. Ja to gledam kao laik ovako i kao neko koji je u IT sektoru, da prosto neće moći da se funkcioniše do negde 2050. godine, da ako sam i ja tebe dobro razumela, ne uhvatimo mi taj voz, mi ćemo negde izgubiti 21. vek i tu trku, jer mnogo je potražnje, mnogo je proizvodnje, a nema baš tako mnogo zemalja zapravo rudu i tu sirovinu koja je potrebna za sve to. I ako sam ja tebe dobro razumela, to sve može da utiče na izgradnju lanaca proizvodnje i ono što se naziva sektor elektromobilnosti, ili tako, od proizvodnje baterije do električnih motora. Da, da, naravno, da. Može da se desi i da ukoliko ne dođe do proizvodnje litijuma ovde, otvaranja rudnika i tako dalje, da i dalje imamo slapanje električnih automobila u Kragujevcu i da dalje imamo fabriku i baterije u Ćupriji da one rade, ali će one morati da se snabdevaju svojim resursima iz nekih drugih zemalja i da zapravo jednostavno naš jedan veliki ekonomski resurs koji bi mogao da bude iskorišćen ostane bukvalno u zemlji, što bi se rekao, neiskorišćen. Da, evo, ja bih se osvrnula i na to da je jedan od vaših panelista bio i gospodin Saša Ćoringa, koji je generalni direktor kompanije Continental, koja je ogromna investicija i zaista je velika čast da neka takva kompanija bude u našoj maloj zemlji u Srbiji. Ali jedan od tih panela je bio i kako do kvalitetnih investicija. Ja bih te zamolila da nam objasniš, meni, mojim gledalacima, koji su to game changeri za Srbiju u nekom narednom periodu. Tu imamo nekoliko, ne nužno je slaganje, različitih pogleda, barem od strane naših panelista na tu temu. Oni su manje više svi iskazali da je jako bitno važno obrazovanje, jer ako imate tek obrazovanu radnu snagu, vi možete da računate da će doći tehnološke kompanije koji će doneti nove načine poslovanja, nove tehnologije i koji će doneti kvalitetna radna mesta. Dakle, ne one Schrafziger industrije, kao što se to često kod nas u šali naziva, nego nešto što će doneti radne mesta koje su dobro plaćene, sa dobrim uslovima rada i tako dalje.
Takođe, svi su manje više se složili da je bitno kako posle održava administracije, da nema tih iskakanja, drugim rečima, da treba investitorima da bude dosadno, da se bude predvidljivo, da oni mogu lako da prave svoje poslovne planove, a ne zapravo da razmišlja o tome da li ili neće da im se traži neki papir da bi im roba prešla granicu, a da moraju da plate neke nepredviđene troškove vezano za to. Govorili su dosta o pitanju korupcije, funkcionisanju carinske službi, infrastrukture koje se polako već popravlja, ali još uvijek nije na najboljem nivou i tako dalje. To su neke stvari oko kojih se slažu, a stvari oko kojih možda ne postoje 100% poklapanje u tome koje su komparativne prednosti Srbije, koje će biti to industrije koje će moći da računaju da će doći ovde. Postoji ovde već jedan ozbiljni problem nalaska kvalifikovane radne snage. Dosta investitora se počinje polako žaliti i na to. Dakle, naravno da Srbija ima nezaposlenih ljudi, pričali smo o tome i o stopi nezaposlenosti i toj nevoljnoj stopi nezaposlenosti, ali kod nas imamo problem u tome što su privredne aktivnosti prilično koncentrisane u Beogradu i Novom Sadu, jer ta dva grada koji imaju manje od 2 miliona stanovnika zajedno uzeto, od ukupne Srbije koji ima 6,7 miliona, kreiraju 50% BDP-a celokupne zemlje. Dakle, nije problem što imamo nezaposlene, kao ok, ali problem je u tome što je nezaposlenost i ekonomske aktivnosti gde nisu koncentrisane na istom mestu, da onda lako možemo zapravo da smanjujemo nivo nezaposlenosti da preduzeće mogu da pronađu radnike, nego je to drugo. Drugim rečima, imate visoku stopu nezaposlenosti, recimo u Gradištu ili Velikoj Plani, ali nemate u Beogradu i Novom Sadu gde su ti radnici zapravo potrebni. I onda je to pitanje kako doći do toga. Kako zapravo smanjiti taj jaz kojeg dolazi. Priča se dosta o dualnom obrazovanju, takođe o prekvalifikaciji nezaposlenih, ali mislim da mi ipak trebalo da razmislimo i o nekim drugim koracima, kao što su recimo drugačije vrsta privlačenja stranih radnika koji bi možda mogli da ovde dođu u Srbiju da rade barem na nekoliko godina. To se svoj povlači ceo niz pitanja od procesa izdavanja radnih dozvola pa do njihove integracije ovde u društvo, da li treba ići na politiku koju je imala Nemačka 70, da to budu radnici koji rade kraći vremenski period pa se vratiti kući, ili na njihov stalni dolazak, integraciju, povezivanje njihove porodice kao što je već urađeno u Evropi i tako dalje. To je o veliki niz drugih problema kojima treba da porazgovaramo. Ja se plašim da je to takođe jedna od tema o kojima se, što bi rekli, neće doći dnevni red dok stanje ne postane prilično alarmantno, kao što je pitanje i sa litijumom, upravo zato što nisu lake teme, jer na osnovu to nisu samo nikada samo ekonomske teme. Rečemo, kada pričamo o litijumu, tu se preliva ceo niz drugih društvenih problema ovde. Dakle, to nije samo pitanje zaštite životne sredine, to je pitanje odnosa prema zapadu, to je pitanje odnosa prema prirodi, tako dalje. Bez ove standardne pitanje zaštite životne sredine, što kaže ok, ukoliko postoji neko đubre, hajde da ga počistimo, hajde da ga recikliramo i tako dalje, nego je to zapravo neka vrsta zamišljanje kako treba da izgleda ekonomski sistem u kome mi zaista možemo da živimo poljoprivrede bez ikakve kontakta sa realnošću, kad vidimo da razvijenim privredama koji imaju jako dobru poljoprivredu, kao što je recimo Holandija, koja ima izvoz poljoprivrednih proizvoda oko 100 milijardi dolara na godišnjem nivou, što je 1,5 BDP Srbije, koji njihovo poljoprivrede i dalje radi samo oko 2 do 2,5% ukupne radne snage. Dakle, može se živjeti od poljoprivrede, ali to ne može da bude karta za ekonomski razvoj Srbije, nego zapravo drugi, mnogo propulzivniji sektori, tehnološki u industriji ili uslugama, su zapravo ono što bi moglo da dovede da Srbija preskoči nekoliko stepenica u tom razvojnom poretku i da zapravo ona kreira više stope rasta i naravno više zarade ovde za ljude koji rade za zemlju. Da, mislim da je savršen primer Holandija, jer oni imaju i određene gradove, sela, gde se tačno zna poljoprivredni kojem se granom industrije bavi. To je jako dobro ukoliko želite da se bavite. Idete u taj grad, idete u to selo i to je jako dobro tamo sve organizovano. Ali ono što bih htela da te pitam za kraj, mislim da je jako važno
Ono što smo mi radili, na primjer, recimo 10 godina, da li su te direktne strane investicije koje ovde posluju 10 godina doveli do toga da mi evo u 2023. godini možemo shodno tome da imamo već dosta znanja, dosta iskustva, došlo, dosta ljudi prošlo obuke i po zemljama odakle te investicije dolaze, dovelo do toga da mi možemo sada da imamo recimo jedan kontinental ovde u Srbiji, da možemo da imamo i proizvodnju određenih delova za aviomotore. Da li je to sve u stvari naš uspeh što smo mi radili unazad tih 10 godina, da smo mogli da obrazujemo pored toga i nove ove stručne mlade kadrove, ali da imamo i dobre menadžere, da imamo i dobre ekonomiste, da imamo dobre stručnjake iz IT sektora. Da li je to sve dovelo do toga da zaista tako jedni veliki giganti posmatraju Srbiju kao mesto gde bi mogli da otvore i da dovedu svoje kompanije i ovako velike investicije i poput Stellantisa takođe? A svakako jeste. Da. Ja ne bih išao puno u tu priču o subvencijama zato što mislim da je to malo promašena tema. Ja sam inače veliki protivnik subvencija za privlačenje stranih direktnih investicija jer smatram da one nisu ekonomski opravdane. Ali kada posmatramo da recimo investicije u Srbiji i strane direktne iznose oko 2,5 milijarde evra godišnje, a da je dato samo 150 miliona evra subvencije za njihovo privlačenje, onda se vide da to nije poseban game changer u to da li će Srbija privući strane investicije na svoju teritoriju, ne. Ja bih rekao da je zapravo jako važna stvar, ovo što si ti spomenula, to je zapravo postojanje ljudskog kapitala ovde. Srbija, kada merimo naravno naš kvalitet obrazovanja, mi nemamo Oxford i Cambridge, ali ipak postoji celokupni centri izvrsnosti na Beogradskom i na Novosadskom univerzitetu koji kreiraju veliki broj sposobnih mladih ljudi. Tu su takođe i pojedinačni i privatni fakulteti koji mogu da popune različite niše sa kreiranjem specifičnog znanja i sigurno da strani investitori ne bi došli ovde u Srbiju da ne postoji takva baza koju bi mogli zapravo da iskoristi da njoj vrše nadgradnju sa nekim stručnim znanjima koji će doneti ovde. Ali ne zaboravimo ipak i neke stvari kao što su geografska lokacija. Srbija se nalazi na ogradi Evropske unije, što bi rekli Subotica već tu na granici, tako da je dobro poslovati u Srbiji jer za nekoliko sati prevoza kamionom vi se nalazite na svom direktnom tržištu. Došlo je do poboljšanja infrastrukture izgradnjom tih autoputova koji sad povezuju Srbiju i smanjuju transportne troškove, uklanjajući ta uska grla. Takođe su ovde pitanje investiranja u železnicu koju bi trebalo poboljšati jer nama ne treba brza pruga zbog putovanja putnika između Budimpešte i Beograda, nema previše putnika i tako dalje, ali nam treba dobar kargo saobraćaj da bi mogla roba da se lako i brzo i jeftino prevozi preko i kroz Srbiju. To je takođe pitanje i relativno jeftinih energenata ovde u Srbiji, delimično to i zbog naših odnosa sa Ruskom federacijom, ali i time što ipak proizvodimo značajan deo struje iz jeftinog uglja. Takođe, tu je pitanje naravno i toga što je Evropska unija 2014. godine smanjila kamatne stope svojom monetarnom politikom, pa je to dovelo do investicijalnog ciklusa u celoj Evropskoj uniji, pa je deo tih investicija nekako došao i našao se u Srbiju. Dakle, to su sve bili faktori koji su na to uticali. Ja bih rekao da mi ipak treba da razmišljamo malo i u domaćim privatnim investicijama, imajući u vidu da su strane investicije već jako visoke, ali da je onda problem koji bi doveo do toga da se poveća zapošljavanje je zapravo u tome što imamo jako niske domaće investicije. A to je na pitanje domaćeg privrednog okruženja, problemi sa korupcijom, birokratijom i tako dalje. Eto, to mislim da su to neki osnovni pravci koji mi trebali razmišljati. Drage Mihajlo, hvala ti puno što si bio gost u mom podcastu, izdvojio vreme, nadam se da je ovo prvi put, ali da nije poslednji. Mnogo je tema, mislim da ćemo tek imati temu na narednoj budućnosti da razgovaramo. Srbija je zemlja gde nikada nije dosadno, tako je sigurno biti još otvoren tema. Hvala vam puno na pozivu. I ovako, evo za kraj, tebi Mihajlo želim da poklonim studiju našeg kolege Darka Obradovića koji je pisao studiju Uticaj litijuma na stratešku bezbednost Srbije. I ja uvek volim da kažem da je on citirao baš na početku ovde britanskog državnika, ja ću sada to parafrazirati. On je rekao, oni koji sprečavaju napredak,
To su oni koji predstavljaju novinu, a koristit će se tim napretkom koji više neće biti novina. Ja se nadam da mi nećemo biti deo ovoga, nego da ćemo uhvatiti voz o kome smo pričali. Želim da ti poklonim ovu studiju. Sljedeći put možemo i da razgovaramo na ovu temu u ovoj studiji. Možda će i Darko Bradović da nam se priključi ovde sa nama zajedno, pa da malo i to prokomentarišemo i izanaliziramo. Hvala ti puno još jednom. Dragi naši gledaoci, hvala vam puno što ste bili uz nas. Večerašnji gost je bio Mihajlo Gajić, ekonomista i predsednik obrazovno-istraživačkog centra Libeka. Mi se vidimo naredne sedmice sa novim gostima. Prijatno i doviđenje.